Večer, ja bi malo pogledao, probao, možda koji instrument. Ja nemam pojma o instrumentima, ja ću malo gledat sa strane. Izvolite samo. Brate, vidi boje, šta misliš, šta kažeš na ovu? Šta si rekao? Šta kažeš na ovu crvenu, šta to diraš? Mrak. Brate, vidi koliko pedala je moje. Da. Ne diraj frižider. Pa dobro, ajde, ajde. Di trčiš, čovječe? Vamo, brate, hoću vidjeti. Dobro, ajde, vidjet ćeš, ajde. Luka, vidi ovo, Kuž, mrtav. Ovo je bi mi dobro kupovani Lego, a?